od danas možete gledati televiziju. Tako, tako, tako. Poznati pevač Jimmy Parker. Simpatičan mladić. Omiljeni glumci u novom sjaju. Pa to, pa ja sam za glumu. Isti normalan. Ja sam oženjen čovjek. Takvi mene ne trebaju. Ja nisam nikakvi blesavko. Pa kreten! Ko je to rekao? Više voliš da drpiš nego leba da jedeš. Misliš da ja ne želim da živim drugčije? Bitan go je. Važno si ti pošten čovjek. Za mene je poštenje na prvom mjestu. I sve što kaže je istina. Ne, ja bih rado išao u vojsku kad sam bolest. Ne bih ti savjetao da me lažeš. On meni ne veruje. Čubre, matoro, imaš to godine, a lažeš. Nedelja remasterovanih domaćih filmova. Sve će kažu lepo novo da napravi. Ajde. Neko mora da vodi računa o bogatstvu ovog naroda. Znaš koliko je to posao? E, kako se to radi? Danas, specijalno vaspitanje u 13 i 20. I ko to tamo peva u 21 na prvom.